koji vređaju žene. Šta sam sinoć čula od Janoša, šta je sve izgovorio Ani? Znači, Janjuš, šta je sve izgovorio Ani, kako je vređao, kako je psovao, ja se zgrožavam toga. To sam zaboravila da kažem malo čas kad su bili međuljudski odnosi. Šta ovde muškarac jedan, to za mene nije muškarac, to je za mene muškarac u telu žene, koja je kao neka ženturača. To je, ja se ježim od toga i to za mene muškarci nisu. Znači, svi oni će se pronaći koji su. A što se tiče konkretno mene, lično mene, ovaj lepi Mić ili Mića nakaza, ja bih ga tako nazvala, verovatno iz svojih ličnih, evo baš iz tog razloga, ja bih ovde stala, ne bih apsolutno ništa više pričala, evo on će da pokaže kakav je, to je to, znači rekla sam, evo mogu gledalci da vide i zbog čega, jer taj čovjek šta meni izgovara u toku dana, to je van svake pameti, psuje, opet se vraćam na ono, ali ta je tema, psuje majke devojkama koje mogu unuke, kćerke da mu budu, a i sam je rekao da ima čerko 24 godina, maci, zbog toga nastao naš sukob, jer ja ne produljuju, ne mogu da slušam to, tako da evo on pokazuje sam kakav je, i što se mene tiče, ima ih više, ne znam, dvoje ili imam, ne bih žižu iz tog razloga samo zato što smatram da je žena u godinama i da žena mogu sa njom i normalno da pričam i draga mi na neki način luna. Iz tog razloga. Ona je ja, jasno, je jasno. Ona je ja, jasno. Ona je ja, Žiža. Ne, pričat će Miljan polako sam. Žiža, ona je ja. Ja mnogo lepo peram. Počujem, počujem. Ti, hvala. Hvala lepo.